Lucha T8, Tesla. To je pod brojem 1. A posle toga svetlost, život. Osetila sam mir, osetila sam spokoj I počela sam prvi put da spavam. Onako jedan divan, neprekidan san, što bi rekli u narodu da spavam kao beba. Ne nosim je više čak ni preventivno, ono, ujutro I uveče, apsolutno je non-stop sa mnom. Čak ne mogu ni da izbrojim u toku dana koliko je upaljena, tako da ona je zaista postala ovako deo mog života. Mi stalno tražimo nešto spolja da nam pomogne, u stvaru to je u nama. E-Luča pomaže upravo u tome, da pronađemo svoj centar.